Opa. Ohoho. Today I have interview with local news agency, so let me get fancy schmancy. U maju će biti 4 godine od tvog prvog posta na Instagramu sa sadržajem kao Balkan Ded. Da li bi imali danas Balkan Ded da nije bilo korone i tog čekanja oko posla? Pa verujem da bi imali, pošto ovo nije prvi put da sam pokušavao da napravim profil na društvene mreže. Čak i, rekao bi, 2 godine pre nego što sam i počeo da snimam taj balkanski humor, ja sam na moj privatni Instagram počeo da pričam sa tim naglasakom dok sam bio u zoološki vrt, tamo, vamo, znaš. I ljudi su se nasmejali na taj naglasak, tako da li je to vezano, da li nije, was it meant to be, možda, ali uvek sam imao želju da postanem popularan na društvene mreže. Čak sam i rekao sebi, neću prestati dok ne postanem popularan, pošto sam verovao da imam to u sebi, da mogu da budem smešan, popularan i eto. Tata, can I watch a movie? Of course, sine, slobodno. Yes! Preuzeo kapitansku traku po ulasku. Tata, I'm trying to watch! watch! Sada tamo ka Ivanić. Thank you. Ivanić ubacuje. To majstore! Ajde! Evo velike Tata, put some headphones in. What? Kakav headphones, bre? You wanting me to put headphones in my own home, huh? Yes, I can't hear the movie. Idiot! I ain't paying mortgage. I can do whatever I want in my own home. Koji su ti bili najveći izazovi sa kojima si se susreo da bi postigao uspeh? Ja bih rekao najveći izazov je bilo da se vratim u Srbiji. Ti kad se navikneš na neki standard života, mislim, pošto Novoj Zeland i Srbija je potpuno drugačije, znaš, tamo je moderno, da ne kažem da je ovde loše, ali ti kad ideš tamo imaš taj culture shock, sve izgleda novo, čisto, nema grafiti nigde, tako da ja sam odrastao, znaš, tamo. I kad sam se vratio, mislim, bio sam ja ovde na letovanje, ali da se vratiš i da se preseliš, baš, mislim, tada razumeš kako je živeti ovde i meni je bilo jako teško. Em što nisam nikad pričao čist srpski, gramatika mi je uvek bila katastrofa, nije da se ljudi smeju, ali ponekad te ljudi ne shvataju ozbiljno, pošto napraviš te gramatičke greške, padeži, ko šta, koga čega. Da, tako da, ja bih rekao, najveći izazov je bilo da se vratim i da se naviknem na ovu prostoriju, znaš. I još uvijek je teško, znaš. Mislim, ja sam odrastao, živio sam tamo na Novom Zelandu i Australiji 25 godina. Popular? This are not popular, sine. I show you what is popular. Move it. Watch and learn. Kako balansiraš između onog privatnog i profesionalnog, odnosno između posla? Do pre 6 meseci nisam. Život mi je bilo baš katastrofa, u smislu Balkan Ded mi je preuzeo život, znaš. Zašto je to loše? Pošto zaboraviš da si ti lik pored toga i to utiče na tvoju vezu, ako imaš devojku ili ženu, vezu sa porodicom, razumeš, samo pričaš o Balkan Ded. Ne zanima te njihov život i to je u stvari po meni jako loš stvar. Ja sam se malo izgubio u tom smislu i u zadnjih 6 meseci vratio sam se, promenio sam strukturu i odvojio sam Balkan Ded i Miloš. I to je bilo jako bitan deo, pošto, mislim, uvek mogu da snimam, razumeš, ali ne možeš uvek da imaš lep moment sa devojkom ili ženom ili sa bratom ili sa sestrom ili sa drugarima, tako da po meni je jako bitno da odvojiš influencerski posao i život, sem ako si ti. Mislim, ok, ja imitiram svog oca, ja sam Balkan Ded, pričam ovako,
ali ja uživo ne pričam tako. Tako da, ako bi sad bio Miloš Nedeljkov i s njim, ne znam, motivaciju ili trening, možda bi bilo drugačije, ali za mene bilo je tako, da. Letnja destinacija koju bi predložio, odnosno u planu koje imaš države da posetiš? Mislim, slušaj, ljudi me pitaju svaki drugi dan, Balkan Ded, ja sam iz Turske ili iz Nemačke, bit ću u Beogradu ili u Novom Sadu 2 nedelje. Jel možeš da mi preporučuješ gde da idem, gde da jedem, šta da radim? I sada, pošto imam 2,5 miliona pratioca, dobijem jako puno poruke i nemoguće da ih služim u tom smislu da kažem kao, možeš ovde, može, znaš, trošio bi ceo dan. Tako da, posle balkansku turneju i balkanska turneja, Balkan Ded, Balkan Tour, planiram da idem u svaku balkansku državu. Tako da, bivša Jugoslavija, Grčka, Rumunija, Bugarska i Albanija. I da, ta tura ove godine će biti fokusirana na hranu, na tradicionalnu hranu. Pošto sad da idem i da snimam sve aktivnosti, hranu, plaže, kultura, šta ima da se pije, bla bla bla, to je nemoguće. I to mi daje u stvari priliku da svake godine, ako želim, ova godina je hrana, sledeće godine je aktivnosti, treće godine možda gde su najbolje plaže za letovanje, četvrtu godinu, ko zna, znaš. Tako da, balkanska turneja će biti između ili maj, jun do septembra. I bit će puno posla, ali želim da pokažem, šta ima da se jede na Balkanu. Imamo li tajni recept i sastojak tvoje savršene sarme? Znaš šta? Ili je samo potrebna ljubav i... Ne, za mene kao ljubav, to nije bitno, znaš, ja sam bio tužan i besan kad sam pravio sarmu i svakako je super ispalo. Imam ja kao, keep it simple, keep it basic, ljudi, stavljaš, ja dodajem ovo i ono, ne. A što je jednostavnije, to bolje, razumeš? Kad začiniš samo so, biber, paprika, možda malo vegete, to je to. Kad staviš bukvalno samo staviš suve rebre, slaninu i vodu. Nema ništa dodajem specijalno beli luk na ovaj način, iseckaš ga pa ga dim, bla, ne. Što je jednostavnije i to će ispasti super i to znam pošto svaki put kad objavim recept dobijem 100, 200, 300, 400 poruka i ko zna koliko poruke ne dobijam od ljudi koji su isprobali, ali te poruke koje dobijam jesu potvrde kao, gledajte, grašak ti je do jaja. Pravio sam ti sarmu 3 puta do sada. Pravio sam proju, moji su se oduševili, tako da sve što pravim jeste I savjet koji bi dao osobama koje kreću da se bave ovom vrstom posla? Nešto što bi možda i ti volao da ti je neko rekao kad si počinjao? Znaš šta, ti sad ako hoćeš da otvoriš firmu, nikad kažeš sebi, bit će mi strah kad imam 1.000.000 eura, znaš, želiš više pare, što više pare, ali influencerski posao jeste drugačiji gde ti kad postaješ poznat, kao takozvan celebrity na neki način, imaš, barem to je moje iskustvo, imaš jako puno pritisak. Juče si šetao na ulici, niko te ne gleda, mislim možda ako si zgodan neko te gleda, ali niko ti smeta, niko te ne gleda. Sutradan da imaš, mislim, my following, znaš, 2,5 miliona pratioca, život se potpuno promeni, znaš. Imaš taj, ako nisi spreman, anksioznost, imaš pritisak, ti kad izlaziš, ako imaš prljave patike ili kosa ti ovako ili možda imaš bubuljice, to je sad 100 puta gore, pošto ljudi te gledaju, znaš. Tako da, barem to je moje iskustvo, trebaš biti spreman, ako postaješ jako popularan, nije lepo za neke ljudi i trebaš da podneseš da gubiš potpuno privatnost, znaš. Sada savjet, da bi postao popularan na mreže, trebaš da budeš svoj i ne možeš to fake, razumeš? Ako ti kuvaš
onda snimaj nešto vezano za kuvanje. Ako si ti smešan na tvoj način, snimaj nešto vezano za smešne scene. Ako ti crtaš, snimaj nešto za to, ali nemoj sad nešto da lupaš. Ja sam uvek kuvao, ja sam jako dobro u kuhinju, uvek sam nasmeo ljudi i sad sam vezao sve, uvek sam imitirao, radio sam različite naglasaka na engleskom, znaš, i glumci, Morgan Freeman i bla bla, nije bitno, ali sve što ja radim sada, ja u stvari koristim svaki skill koji imam i tako da radim to što it comes naturally, znaš. Dodao bi da se ne plašiš, pošto opet to je drugi deo, kad postaneš poznat, imat ćeš pratioc koji te obožava i imat ćeš takozvan haters, znaš, gde bilo šta da snimaš, bilo koja ideja, on će ti reći, ma pojma nemaš druže, ili on će ti baš opsovati nešto ili ko zna šta, ali bukvalno trebaš da budeš u tvojoj glavi, ne zanima me, ovo je meni smešno. Sve što sam ja postavio, meni je smešno. Znaš koliko puta sam ja nešto snimao i kad sam pogledao nakon montiranje, ja sam se nasmijao, znaš. Tako da ja znam barem kad je meni zanimljivo, kad je meni smešno, i njima će biti smešno i zanimljivo.